Humanitarna pomoć opštine Paraćin nastavljena je posle distribucija ogreva ovih dana distribucijom paketa sa namirnicama i sredstvima za higijenu, licima koja imaju najnepovoljniji socijalni status, a i u Krežbincu je situacija na terenu slična kao i u ostalim mesnim zajednicama u kojima su humanitarni paketi već podeljeni. Uglavnom su to žene koje sticajem okolnosti žive same, a mnoge od njih u poznom dobu nisu više u situaciji ni da rade. Dušanka, da li prvi put uzimate ovakvu vrstu pomoći? Drugi put. Šta ste i kada dobili ranije? Pa ja se ne sećam ranije koliko bilo. Da li je bilo u martu, ne znam kako je bilo. Da ti kažem, pa sad drugi put. Dobro, šta mislite uopšte o ovoj nekoj vrsti pomoći mesne zajednice i opštine? Pa šta znam da kažem, i kako odluče svi, ja sam za to, ne znam da kažem. Da ja živim, ne znam. Jeste li zadovoljni? Jesmo, jesmo puno. Za one koji nisu mogli da pakete preuzmu lično, angažovali su se komšije ili rođaci. Upravo smo podelili najveći deo pomoći, ukupno 31 paket je za mesnu zajednicu Krežmijac, lica u stanju socijalne pomoći. To su paketi koje je obezbedio Centar za socijalni rad u saradnji sa Narodnom kancelarijom predsednika opštine. Mi smo, veći deo su osobe koje žive same, to su uglavnom penzionerke, poljoprivredne penzionerke, starije žene, ima tu dosta i koji su nepokretni, to smo organizovali da im komšije prenesu, odnesu, da stigne paketi do njih, tako da će svima biti podeljeno. U većini slučaja, uglavnom smo sve i podelili, ostalo još par paketa da se podeli, da završimo, i to je jedna od većih akcija podele pomoći. Bilo je nešto u martu preko Crvenog krsta, ali to je bio manji obim podele paketa, sad je ovako malo više za našu mesnu zajednicu obezbeđeno paketa. Kriterijume za određivanje korisnika kojima je pomoć potrebna utvrđuje Centar za socijalni rad, a na osnovu toga opština obezbeđuje konkretnu pomoć.